A reci mi, mali milion pitanja je stiglo. Sad ne znam koliko je tebi to prijatno. Ne, nije ništa da, sad nešto strašno, nego ti, David, znaš i same to. Družili ste se dosta dobro. Sad u zadnje vrijeme ne vide ljudi toliko fotografije, vjerojatno zajedno vaše, da se da provodite vrijeme zajedno. Šta je zapravo pitanje? Da li ste se uopšte posvađali ili šta se... Pa da... generalno, mislim, ja o Davidu, ono, od uvek sam imao najbolje mišljenje na svetu. Bratsko mišljenje, kao brata sam ga gledao i voleo. Mislim, ja i danas dan njega gotivim i... Ne mogu ništa ružno i loše kaži za njega. Ali? Desila se, neka glupost se desila totalno, gde je on ne znam kako to kažem, neke stvari se dešavale što nije bilo okej s njegove strane. Ja sam neko ko to ne gleda, ne obrati pažnju, ali drugi su mi skrenuli pažnju na te stvari da nema potrebe da ne sankcionišem te neke stvari i bukvalno sam udaljili. I jako mi je drago što jako je uspešan, vidio sam da je nastavio s tim, jer mi kad smo jako bili dobri, on je baš bio uporan što se tiče personalnih treninga i ostalo. Poštujem ga jako puno zato što znam koliko je dao, koliko je volio i kakav je kad daje kad voli. Da. I to u suštini to i najgore kad gledate vaš odnos s nekim drugim i na kontu toga dajete određeno mišljenje, utiske i ostalo. Tako da što se desilo konkretno, zbog čega ste udaljili vašu? Pa jednostavno je on krenuo nekim svojim putem, kažem opet. On je tad bio u Beograd, stalno smo bili zajedno, ona fera ko Ane što je bila, sve ostalo. On je samo jednostavno krenuo ti neki put, posvetio se maksimalno poslu i to je to. Jednostavno je otišao ti svoj... Znači nije bila neka sad ozbiljnija... Jednostavno se nismo čuli, da, bukvalno. A sa Anom? Sa Anom sam u nestarim odnosima, Anu jako puno volim, ona je bukvalno ko sestra. I možda neke stvari mi David zamero. Da li možda upravo to sam ti da te pitan, da ti je tu negdje da si kao, eto, ajde, ako se može birati strana, odabrao njenu stranu. A dobro, nemam skada da biram, ali možda on to tako i uvideo, ne znam, ali što nema veze s vezom, naravno, ja Anu jako dugo poznajem. Ana je jedan veliki džek, mislim, kogod nju poznao, ona zna ko je Ana. I Ana ima jedno veliko isto srce i, ne znam što kažem, ima nestvarno dobru dušu, devojka koju stvarno jako puno volim i poštujem i nemam jedno loše da kažem za nju. Čujemo se stalno, baš smo u kontaktu i to je to, stvarno nemam što da kažem. Dobro, idemo mi onda lagano dalje da vidimo šta se to još dešavalo, ko se posvađao, ko se možda pomirio, ko je izazvao neki haos. Idemo jednostavno da vidimo šta je to bilo još tokom jučerašnjeg dana.